Na vratima prostorije jednog poslovnog prostora stoji zalepljen papir, odavno požuteo, pohaban, verovatno zaboravljen. Na njemu je napisano nekoliko pravila za srećniji život. Među njima stoji pravilo pronađi vremena da zastaneš i udahneš miris ruže. Sećam se da sam sličnu, a možda istu listu pravila pročitala još odavno i nije mi bilo baš najjasnije zašto bi neko uopšte propustio priliku da pomiriše ružu, ako već ima priliku. I otkad znam za sebe, ja kad vidim ružu, odmah je pomirišim. Od malena me taj miris opčinjava. Ne čudi me što ružu smatraju kraljicom cveća. Jednako me silinom razočarava i spoznaja da ima ruža koje ne mirišu. To su valjda neke drugačije gajene ruže. Lepo izgledaju, ali nemaju mirisa. Iako umeju da budu lepe, takve su ruže tužne, nekako nesrećne i jadne. Podsećaju me na one devojke što se napadno doteruju, sve na njima veštačko, šljašti, a iznutra sve neka neprijatna praznina. Tanka je linija između kraljice i jadnice. Zbog toga, kada želim da pomirišem ružu, to uradim obazrivo. Prvo lagano udišući da predupredim neprijatno iznenađenje. Tek ako osetim poznati mio miris, onda udahnem kroz nos punim plućima. Kakva se milina razlije celim mojim bićem kada me ispuni miris ruže. Pomešaju se osjećaj nežnosti sa osjećajima neke neobične snage, kao da miris ne ispuni samo nozdrve i pluća, nego i mišiće u celom telu. U aromaterapiji ulje ruže veoma se visoko kotira. Koristi se za postizanje emocionalnog balansa. A novija tehnološki napredna ispitivanja otkrivaju da miris ruže ima najvišu frekvenciju od svih cvetnih mirisa. Verovatno je onda i mi koji ga udišemo od ružinog mirisa malo višom frekvencijom zavibriramo. Bilo kako bilo, ja ne propuštam priliku da pomirišim ružu. Ima kod mene u komšiluku jedan divan ružičnjak koji se naslanja na ogradu i ružice razdragano vire kroz nju na ulicu. I svaki put me mame da im se približim. Iako znam da ću izazvati podozrivost čuvara koji me vidi zahvaljujući kontrolnim kamerama. Ponekad izađe iz kućice da osmotri zašto se tu zadržava. Ali ja jednostavno ne mogu da odolim. Pa šta je tu ne pravim? Ima ih tri vrste. Crvene, žute i nežno narančaste. A što mirišu? Ceo dan mi bude lepši kada udahne malo te miline. Sa druge strane, moje zadovoljstvo se valjda još i pojačava činjenicom da sam pronašla vreme da zastanem i učinim nešto lepo za sebe. Da li zbog lekovitosti, frekvencija ili zbog aromaterapije, ali kada ja zastanem da uživam u mirisu ruže, kao da i vreme stane. Ne mislim ni na prošlost, ni na budućnost. U potpunosti sam prisutna u tom trenutku, jasno osjećajući kako me ispunjava neka divota. To je taj sadašnji trenutak iz kojeg izvire ogromna snaga mog bića, neopterećenog tugom za nečim što je prošlo ili brigom o nečemu što još nije ni došlo. Izbrišu se granice i postajemo jedno. Taj trenutak, ruža, njen miris i ja. Da sam ja neka vlast, naredila bih da svi mirišu ruže bar tri puta na dan. Jer ništa drugo ne može istovremeno da osveži, osnaži i razneži.